Ajde da razgovaramo o nultom Ćaciju ili ti Milošu Pavloviću, tako zove. Znači šta je poenta? Lik je poslat ili otišao u Studenjak namerno da bi se izazvalo šta se izazvalo. Desilo se to da je bio i šutiran, da je neko bacio flašicu na njega. Naravno da su ga ljudi pljuvali i skandirali mu koje kakve slogane, ali objasnite mi molim vas, kako da mu ne skandiraju kad je objektivno lik bioskop, znači lik je nije normalan. U ovoj celoj priči me nervira to što se zanemaruje da on jeste udaren i što pojedini ljudi opravdavaju to što je on bio pogođen flašicom. Znači moramo da se dogovorimo da nasilje nije opravdano ni u jednom jedinom slučaju. Ali moramo da se setimo da je policija bila tu i da je dužnost policije bila da obezbedi Miloša Pavlovića. Međutim, pošto je vrhovni vođa to tako i želeo da ispadne ovaj incident i sve to, policajcima je bilo rečeno da ga oni ne obezbeđuju. Posle policajci hapse 22 studenata koji su se našli tu na licu mesta. Što kažu ljudi, 22 je uhapšeno zbog bačene flašice, a niko zbog pada nadstrešnice. Mislite o tome. Isti dan kada se to dešava nultom Ćaciju, Neven biva prebijen 2 metra od policije od strane Ćacija u Ćacilendu. Policija opet 0 bodova. Nemoj da je neko više glorifikovao policiju, imali su izbor, mogli su da ne pohapse studente, oni su to uradili, imali su izbor da privedu i sankcionišu Ćacije koji su prebili Nevena, to opet nisu uradili. Tako da jedna sramna država, jedno sramno ponašanje. Stvarno razumem bes ljudi i očarana sam količinom samokontrole da niko do sada nije izazvao neki veći incident. I molim vas da se tako i nastavi. Znači, nasilje nije rešenje. Bilo kakve uvrede na konto toga što je on iz Bosne i na konto nacionalnosti mi se uopšte ne dopadaju. Znači, ljudi, izađite iz pećine. Nemojte mrzeti druge na osnovu geografske širine, dužine. Nemojte opravdavati nasilje selektivno. Znači, danas ćete opravdati nasilje za njega, sutra ćete opravdati za nekog drugog.